Pozdrav ljudi, počet ćemo klip odavde. Tema klipa vidite iz naslova, bit će, ovo je inače igralište za decu, mala spoljašna teretana, kako se nazove, su napravili ovde, Coca-Cola napravila. I što se tiče teme, kao što vidite, tema će biti šta je sve rađeno za BMW. Ovo će biti neka kao fora dnevna vožnja tamo vamo. Šta je sve rađeno na BMW-u, koliko sam uložio, šta sam uložio, zašto sam uložio. Otprilike to će bude nešto novo što sam planirao da pričam. A i hteo sam da snimam ovako opet nešto kao dnevnu, ne znam kako to nazove, dnevna vožnja, nemam pojma, brate. Dakle ovako, prvo BMW plaćen 2950 €. To je bez prenosa naravno, bio je registrovan je do novembra. I sad samo u novembru treba, mislim preneo sam odmah sve na sebi, sve se to odmah ja završio, samo treba da ga registrujem, da obnovim registraciju u novembru, kako već. Neću ja levo, ja ću pravo. Znači jedino to treba da uradim. I znači od početka šta je rađeno, pazite, ja kad sam uzeo auto je bio u dobrom stanju, jako dobrom stanju, da kažeš, tad trenutno nije imao nikakva ulaganja. Sad sam bio se šišam, sad sam bio i da perem kola, nego nisam teo odatle da krenem da snimam, zato što je čekao čovek na red, ovaj Audi je čekao na red, a pored mene bio još jedan Audi. I nisam teo tu da spremam kameru, brate, čovjek stoji, čeka. Znači, bilo mi glupo sad čovjek da čeka još 2-3 minuta dok ja naštelujem, dok ja namestim da povežem s wirelessom, bla bla bla. Onda sam se ja spakovao i pomerio sam se ovamo, pa sam dan da krenuo da snimam. Tako da, znači od ulaganja, šta sam prvo uzeo za auto? Prvo što sam uzeo je navigacija, a navigaciju ne znam ni da li mogu da svrstam u ulaganje neko, zato što stvarno to je bio više moj hir nego ulaganje. Imao sam radio, imao sam stanice, ali ja nisam to teo, imao sam i onaj player na upaljač, nisam ni to teo, šušti, nije što ružno izgleda, nego šušti, ne radi kako treba. I hteo sam ovu navigaciju, jer na mnogim BMW-ovima sam video da ta navigacija mnogo ulepšava interijer. Znači, mnogo ulepšava interijer. I hteo sam tu navigaciju. To sam i uzeo, to je koštalo 280 € ugradnja, 20 €, 300 €. Anđelske oči, to je samo oni prstenovi, nisam teo cele farove anđelske oči da kupujem, zato što meni su dobri farovi, Xenon farovi su mi dobri su, odlični su. Znači nisam imao potrebe da kupujem cele farove, da dam 250 € za anđelske oči i farove. Kad imam farove dobre, kupio sam samo one krugove anđelske oči, stavio, oni su bili 40 € ja mislim, ili 4000 dinara, tako nešto. To je bilo, znači, drugo da kažeš ulaganje. Onda, šta sam odmah morao da radim, čim je otoplilo, to sam se zeznuo, otišao sam na jedan put bez klime. A klima, mislio sam da je samo, pošto je vlasnik rekao da je samo prazna. Klima nije bila samo prazna, puklo je crevo bilo. To je crevo moralo da se zavari. Zavario sam to crevo, to je isto bilo 40 € dopunjavanje klime i crevo da se zavari, to je bilo 40 €. Sad ja ne mogu da računam tačno u glavi, znači sve što nabrajam, ali u klipu možete sami da se računate koliko sam uložio. Ja ne znam i zašto idemo ovamo, ali ajde kao Lapovo da vidite. Mislim, ovo je sad Carigradskim drum. Jednom ću da sprovedim celim Carigradskim drumom. Od početka do kraja Carigradskog druma u Lapovu, delo Lapova. Da vidite koliko je Lapovo u stvari dugačko mesto. I ovako u širinu ide dosta, a kamoli po dužini ovako. Sad ću ovdje desno da ne bi išao vama, a gore zna i da stoji radar. Mislim, ja sad vozim polako, kuliram, lagana vožnja, ali ovdje ćemo mi sada desno. Tako da, to ću jedan klip da uzem da odradim, ako budete teli, da vas malo više provozim kroz Lapovo. Sad vidi laguna ka moja. A moja je sad kod majstora, radi se stabilizatori. Kako se zove, znači, sljedeće ulaganje koje je bilo, koliko ja sad pokušavam tačno da se setim šta se kada desilo. Sljedeće ulaganje koje mi je bilo je da je pukla račva. To jest pukla je greška, pukla je mali termostat i račva zajedno, ali kad je majstor menjao, pošto nisam to kući radio, to mi se nije zadesilo u Lapovu, to mi se zadesilo u Kraljevu, majstor kad je menjao, on nije video, pošto je bila voda na sve strane, brate, znači od malog termostata voda je prskala na sve strane. Znači, kako sipeš vodu, tako i curi sve kroz to. Znači, prska na sve strane. To je zamenjeno 6000 dinara, ili ti 50 €. Majstor nije vidio da je račva isto naprsla i da iz račve kaplje malo po malo, ali kaplje. Jer je sve bilo mokro od vode.
Tako da, što toga tiče, tu je još 6.000 otišlo, poslije sam na račvu još dao 20 eura. Ali ništa od toga nije bilo u lošem stanju kad sam uzeo auto. Jedino što je bilo, da kažeš, pipavo, Leviću, to je bila... To je bila ova, kako se zove, remenica. Remenica je bila i možda, da kažeš, najskuplja kao sam deo. Aj malo da brzamo da ovaj traktor ne čeka dugo čovjek. Znači, remenica je bila, da kažeš, najskuplji deo koji sam morao da zamenim. Iako kad sam uzeo nije bilo još toliko, nije se to toliko, da kažeš, ali i trebalo je da se odradi. Sad ću vam ispričam priču šta se desilo kad smo se vraćali s mora i zašto nisam imao volju da snimam kad sam se vraćao s mora. Što smo se vraćali noću, uglavnom nisam imao volju da snimam, ni noću, ni da probam, ništa. Ajde, ovdje ćemo, opa. Ne znam što ja idem sad ovim uličicama, ali nije ni bitno, izbit ćemo negdje već. Ja sam se sad koncentrisao, ne znam i da je teram. I desilo se to da, znam, da se 10 km pred Višegrad upali lampice za akumulator. Ja razmišljam se, brate, kakva lampica za akumulator, ide voz. Taman ću da stanem sad da odmorim, da ispričam priču. Upalila se lampica za akumulator. Brate, šta akumulator, eno ga pozadi, nije nigde mako. Auto radi, znači nije da klema nešto spala pa da neće, znači auto ide, sve ide, palio normalno, ja ugacim, upalim i dalje svetlo. Rekao, dobro, otkud znam šta može da bude? Ne znam, nikad mi se nije palila lampica za akumulator, ja pogledao na internet, kaže alternator. Rekao, dobro, ako je alternator neki na zdravlje. Evo ga teretnjak. Pred Višegrad, ulazak u Višegrad, krene mi se pali lampica za DSC, ta lampica. Kočnica, ručna kočnica, airbag, ABS, sve živo se popalilo od lampica, sve živo. I samo auto neće preko 2000 obrtaja. Pun gas, 2000 obrtaja i tu staje. Neće da prima gas, dođe do 2000 obrtaja i stane, neće, nema struju, ne zna. Gasi se, sve živo se pogazili, svi sistemi. Znači, u Višegrad sam, sreća, tu smo išli kod Foksijevog strica, Foksi je tu ostavio auto. Foksijev stric, hvala Bogu, je čovjek dobar, čovjek je limar, ali ima veze, zna mehaničare, zna autoelektričare, zna ljude za to. Sredili mi to, alternator je izašao, mislim da je 80 evra, pošto je rotor trebao da se menja, i ovaj đavo alternator je, znači, 80 evra, to je rotor za alternator, skidanje, vraćanje alternatora, pošto smo to morali kod drugog majstora, znači sve ukupno je bilo oko 100 evra, ja mislim, tu, ok. Crevo sam isto namestio čim sam se vratio, jer nigde nisam mogao crevo da namestim. Naručio sam jedno, nije dobro. Naručio drugo, nije dobro. Ja ne mora da idem na more. Poneo vodu, sipao vodu i teraj, sipaj, teraj, sipaj, teraj. Kap po kap, kaplje, nije to bilo strašno. Ali opet morao sam stalno da dosipavam vodu na svaki 100 km otprilike. Jebi ga. Sljedeće, šta sam radio čim sam došao? Račvu, koja je koštala 20 evra, sa rukom 30 evra. I remenicu koja je koštala 100 evra sa rukom. Znači, to su sva neka ulaganja koje sam ja imao. Opa, malo ga zanelo. To su sva neka ulaganja koje sam ja imao. I ne znam, pokušavam još da se setim šta sam još to morao da ulažem u auto, šta sam još morao da radim, ali stvarno ništa. Znači, ovo je bio moj ćef, navigacija, klima, normalno, brate, morao sam klimu da uradim, neću vozim bez klime, anđelske oči, teo sam, brate, volim to. I, vi ne znaju gde će, ovaj će namo, ovo vam je Varoš, inače, ovaj će ovamo, ne daje migavac, šta ga briga i njega, ovaj će isto vjerojatno ovamo, ni on neće da migavac, a ne, ona će pravo žena, dobro, ćemo mi ovdje na Kvarnu, mislim nije na Kvarnu, brate, ali gužva velika. I to bi otprilike bilo to šta sam ja sve morao da radim na autu. Sad ću, ti s detetom nemoj na pešački. Ovi hoće slikaju konja, ali brate, ne možeš se ti zaustavljaš saobraćaj da bi slikao konja. Mislim, priđi mu, radi mu nešto, ne znam šta ćeš.
I uglavnom, ne znam šta bi još pričao, pokušavam da se setim, sad ćemo da idemo ka Svilajncu malo. Pokušavam da se setim šta sam još to morao da radim. Da, eto, sitnica je jedna, crevo interkulera sam morao da zavarim, jer je maska, to je bilo kad sam uzeo auto, maska je, pošto je motor nije radio, malo više tresu zbog remenice, i maska ona vremenom ureže aluminijumsko crevo interkulera. Tako da, dobro, crevo nije vareno, pošto nije moglo to da se vari, nego je krpljeno metalom, aluminijom, krpio majstor, šta radio, mala rupica, tačkica, nije to ništa strašno bilo, ali moralo je to da se odradi, jer zbog toga, ako to bude veća rupa, auto lošije vuče, tamo namo, bar mi je tako rekao majstor, tako da, ne znam što ja idem sad ovamo, mislim ovamo je ovo je bio idealan put, ovo kad su radili, pazite ljudi, ja sam nekad tamo radio, tamo još jedno 4 km, to je bilo moje staro radno mesto. Evo, stavili su i znak udarne rupe, zato što stvarno ima rupa gde hoćeš. Put je ovaj star, ljudi, 4 godine, ovaj put je star 4 godine, a sad će da vidite kakav je, u kakvom je stanju, ako nisu popravili, a verujem da nisu. Znači, novcijat put, kad je ovaj put odrađen, ovo je bilo kao pista, ovo je inače stari put za Svilajnac. To je pre nego što je asfaltirano, to je bio onaj neasfaltiran put, znači bio je ono, rupa do rupe, svud. I onda su asfaltirali, put je bio kao pista, znači mogo si da ga teraš, druže, 200 na sat, vidi rupa, evo rupa ovde, rupu sam sad prošao jednu, malo pre dve, evo još jedna rupa ovde. Ta put je bio perfektan, novcijat put. Krpljeno, dobro, krpljeno, to je bila rupetina, ne daj Bože da uletiš, osta bez točka, krpljeno, sve to što je krpljeno, tu su bile rupetine, ne daj Bože, ajde prijatelji, pritiču ti mene, ja objašnjavam narodu kakav je ovo nekad bio put. Gledaj ovde kako se put izvrnuo, brate, pogledaj kako se, jao Bože, ovo je, jer ja znam kako je ovo bio idealan put. Ja ne znam kako su oni, da li je loš asfalt, da li, evo rupa opet, brate. Da li je šta je, sećam se za Svilajnac, eto, dobro sam se setio, pa da. Išao sam za Svilajnac, prozor sam morao da namestim. Desni prozor nije radio. Radio je kad sam kupio auto, ali posle mesec dana nije teo da radi desni prozor. I onda sam morao za Svilajnac da idem da sredim desni prozor. Eto, to je isto ulaganje bilo, mislim da je bilo 30 € sa rukom. 20 € je bilo deo, ili ti 2500 dinara, 1000 dinara je bila ruka za desni prozor, eto, to je još jedno ulaganje koje je bilo. Sve ostalo, znači, nema, to je to sve od ulaganja koje sam ja imao. Znači, najbitnija ulaganja, da kažem, su me najviše koštala, i to nisu neka velika ulaganja, ipak, za neki drugi, opa, mamuti, jao, srce mi stade. Kolika rupetina, jao Bože, zaboravio sam, tu ima dve ogromne rupe, tačno na točak ideš na njih. Sad ćemo ovde da se ukrenemo, da se vratimo nazad, i to je otprilike to od tih ulaganja. Najbitnije ulaganja su, opet ponavljam, remenica, alternator, sve ostalo su neke sitnice koje nisu možda morale odmah, klima, brate, što bi morao klimu da odmah ovo, kako se zove, što bi odmah morao klimu, nego svako normalno ko ima klimu u autu, gledat će mu bude funkcionalno. Rupa! Jao, Bože, znači rupa do rupe, vrate, ovde više ne smeš brzo da voziš. Znači, ovde više nije baš pametno voziti onako brzo. Zato što upade u rupu, ti, brate, ti u nju upade, a gde ćeš da ispadneš, pitanje. Jo, šta sam beš ono rekao, ne znam šta sam počeo pričati kad sam se okretao, da, ta neka sitna ulaganja, klima i te gluposti, prozor, to mnogi voze bez toga, znači mnogi to ne sređuju, mnogi je ne zanima, znači ono, ali ja sam gledao da sve te neke sitnice sredim,
Nema, on je otišao u desno, ja sam otišao u levo da zaobiđem rupu. Ovo je kao, znači ovo je off-road sad. Ovo je opa. Ovo dođe off-road. Ništa ljudi, otprilike to je to. Od snimka, od klipa, nadam se da vam se svideo. Gledao sam da kratim što manje, uglavnom sve snimljeno iz prve. Nema nekog kraćenja, tamo, namo, vamo, dnevna vožnja. A obično kad god sam snimao klipove, to su bili klipovi da, ajde stanem ovdje da završim. Obično to su bili klipovi, kako se zove, kad idem negde snimam, kad radim nešto. Nikad nisam seo u kola, samo sam kad sam uzeo kola, seo u kola da vozim, da se vozikam, da snimim kad sam uzeo kola. Sve ovo ostalo je bilo kad idem negde da snimam, nigde nisam teo da ja sad palim kola samo da bi snimao klip. Ali ajde, šta znam, vidim, brate, više pregleda, više ljudi gledaju ove klipove nego kad izbacim lupam, pošto je moj kanal osnovna igrici World of Tanks. Kad izbacim klip World of Tanks, ja najviše odem do 1500-2000 pregleda. Preprošli klip je skupio 11.000 pregleda, prošli oko 3.000 pregleda. Mislim, to je opet više, mnogo više, više nego ovako neki klip. Tako da, ja ovdje sad prekidam. Nadam se da se svidio klip, samo da vidimo kako ide ovo, da li je hvatalo dobar ugo. Ja se nadam da je hvatalo bolji ugo nego prošli put, pošto sam sad konektovao na wireless, baš za to da bi video koji ugo hvata, kao što vidite. Znači, kao što vidite. Tako da, ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte se ako niste. Ako hoćete ovako, otprilike mogu jednom nedeljno da izbacujem ovako neki klip. Naći ću neku temu, dajte neku ideju koju temu mogu da... vezanu za kola temu, znači ne vezanu za igrice dok vozim. Znači neku temu vezanu za kola, za nešto tako šta vi mislite da bi mogo da radim. Napišite u komentar. To je to. Pa se gledamo. Ćao!